Oca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Draga braćo i sestre, sabrali smo se ovdje u ovoj maloj katakomnoj kapelici posvećenoj ne slučajno prepodobnom i svetom Ali Justinu Ćelijskom, i mi smo se sabrali ovdje, oslužili smo službu Božiju i pomolili smo se Bogu da nam pomogne, da nas podigne, da nas ukrepi, da mi budemo makar malo nalik na hrišćane, pogotovo na prve hrišćane iz prvih vekova, kojima pomalo danas i sličimo po tome što smo i mi gonjeni. Počelo je gonjenje, braćo i sestre. Počelo je gonjenje na crkvu Božiju, na istinu Božiju, na sveto evanđelje Božje, ustao je vrag na predanje svetih prepodobnih otaca naših, na sveto predanje, da nas zbuni, da nas otrgne od sećanja na ono što ne smemo da zaboravimo, da nas otrgne od sećanja na Gospoda Boga, na sveto evanđelje, na svete zapovesti Božije, na život hrišćanski. Mnogo se vrag trudi i upire da nas preda jednoj strašnoj nemani. U duhovnom životu jedna kategorija u zlom, negativnom smislu, a to je zaborav i neznanje Boga i Božijega zakona. To je veliko zlo iz koga izviru i sva ostala druga zla. Sveti oci kažu, drugo veliko zlo je sebeljublje, egoizam, a treće kažu da je vlastoljublje. Eto, i u Svetom pismu, svetim evanđeljima, i u poslanicima svetih apostola, i u delima svetih otaca naših, u knjigama svetim koje mi imamo, koje vi imate, i koje čitamo, i oni koji čitaju, i oni koji ne čitaju, ali čuju od drugih, i u crkvi Božjoj, i svuda gotovo na svakom mestu, i u našem domu hrišćanskom, stoji tu i krst, i evanđelje, i te knjige, i dolaze nam hrišćani, i pričamo, idemo na službu Božju, i bivamo, i molimo se Bogu, i čitamo psaltir, i molite, i akatiste. I čitamo, i opet zaboravimo, i opet zločinimo. Kroz misli, kroz reči, pa i delima. Zašto je to tako? Pa to je od pada Adamovog, pa sve do danas, od pada naših praroditelja. Kažu da ljudski duh naginje od mladosti ka zlu, ljudski duh i čovek. Više naginje ka zlu nego ka dobru. I mnogo je lakše proći na ta široka vrata, ići tim širokim putem koji vodi u propast, i kaže, mnogo ih ima koji njime idu. A uzak put i tesna vrata što vode u život, malo ih je koji ih nalaze. Zato treba da budemo budni, da budemo trezveni, kao što kažu sveti oci. Tu postoji i brojanice, da nas i one podsjećaju na molitvu. I jedni i druge treba da podsjećamo na molitvu. I na ovo vreme koje je došlo, i na ova iskušenja, i na sve ovo što nas je snašlo, i mi smo se našli ovdje u ovoj kapelici, sticajem okolnosti. Neka nam bude na pomoć Gospod Bog sa prečistom i presvetom majkom svojom, presvetom Bogorodicom, i sa svima svetima. Neka nas zakrile i anđeli Božiji, i neka nas čuvaju i sačuvaju. A mi da budno tražimo nad sobom i nad svojim životom, i u susretu sa svakim čovekom, da shvatimo da je on potencijalno večni, ne samo brat naš ovde, nego i potencijalno brat naš u večnosti. Jer čovek nije stvoren, Bog nije stvorio čoveka za smrt, nego za život. Nije čovek stvoren da ovde piruje
i da se izživljava i da živi u slastima i strastima prolaznim ovoga vijeka i ovoga sveta, nego čovjek je stvoren za život večni, za carstvo nebesko, a kaže se da ništa nečisto neće ući u carstvo nebesko. I zato treba najpre da ištemo carstva nebeskoga i pravde njegove, a sve ostalo će nama Gospod pridodati. U današnjem evanđelju, svetom evanđelju, govori se o milosti, o opraštanju. I na početku tu, kaže, reče Gospod, ako vi ne oprostite ljudima sagrešenja njihova, neće ni Gospod, neće ni moj Otac nebeski oprostiti vama sagrešenja vaša. I opet kaže, ako vi oprostite ljudima sagrešenja njihova, oprostit će i Otac moj nebeski vama sagrešenja vaša. I tu smo, da na jedan veoma čudesan način i da možda i na jedan najlakši način sa jednom čudesnom rečju oprosti brate, oprosti sestro, zadobijemo carstvo nebesko. Da pokažemo milost ovde dok smo u životu prema svima i svakome, a da bi i nama Gospod pokazao milost svoju, veoma potrebnu na strašnom sudu Božijem. Veoma nam je potrebna ta milost Božja i pomoć Božja. Jer ne treba da se uzdamo u svoja dela, u svoja pravedna dela. Jer mi bez Boga ništa dobro ne možemo činiti i ništa to što je dobro nije naše, nego je Božije. I mi nikako ne smemo da zaboravimo na to da treba milost da pokazujemo, da bi milost zadobili na sudu. Gospod nas uči i kako treba da se molimo, i kako treba da živimo, i kako treba da postimo. Mi smo sada na početku Svete Četrdesetnice i u ovom Svetom evanđelju premudro je rečeno o postu. Gospod je rekao, a vi kad postite, ne budete kao licemeri koji natmure lica svoja da ih vide ljudi kako poste, nego Otac tvoj u tajnosti da vidi. I on koji vidi tajno, uzvratit će tebi javno, kaže Gospod. Znači, da postimo, da se Bogu molimo, da činimo dobra dela, ali da nikad ne smatramo sebe za nešto veliko i kad tamo kaže Gospod, i kad sve ispunimo, treba sebe da smatramo da smo uzaludne sluge. Moguće je to i treba to tako da bude, ne treba suprotno da bude, nego da se potrudimo i Bog će dati, da mi shvatimo i osjetimo da smo prah i pepeo, da smo para i dim i da smo grešna zemlja i da to ne treba nikako da zaboravimo, da to stalno se toga sećamo i to je smirenje, kažu sveti oci. To je smirenje, da se smirimo pred Bogom i pred svakim bližnjim svojim i pred svim onim što je Bog stvorio, da se smirimo, da padnemo u prašinu, da se sećamo svojih greha i da pokažemo milost da bi nam bila pokazana i data kad bude najvažnije. A tamo isto Gospod zapoveda da se ne vezujemo za zemlju i da ne težemo blago sebi i da nasaberemo blago ovde sebi na zemlji, gde moljac i rđa kvare i lopovi kradu i potkopavaju, nego da sabiramo sebi blago na nebu, gde moljac i rđa ne kvare i gde lopovi ne potkopavaju i ne kradu. Znači da se okrenemo nebu i nebeskom, neprolaznom, večnom, da se okrenemo ka carstvu nebeskom i da samo njega ištemo, a sve ostalo Gospod će pridodati. Da činimo dobra dela, da prinosimo Gospod blagodarnost uvek i u svakom trenutku, i onda kad smo obasuti milošću Božjom i onda kad smo obasuti svim dobrima i nebeskim i zemanskim, i tada da blagodarimo. I kad nam je teško, i tada treba da blagodarimo Bogu. Jer mi stvarno ne znamo stvarno šta je nama potrebno ovde na zemlji ako nas Gospod ne nauči i Duh Sveti ne prosveti i ne prosveti srca naša,
da shvatimo šta nam je potrebno i šta nam je na spasenje, i onda ako nam Gospod daje i stavlja neke prepreke u životu našem, a mi treba smireno i uzredno da ih savladavamo, da se trudimo, da uz znoju lica svoga jedemo hleb svoj. I ako nam naiđu razne nedaće i nevolje i siromaštvo i bolesti, i opet da Bogu blagodarimo. Tamo kaže da bi mogli da Bogu blagodarimo i da bi mogli Bogu da se molimo, treba prevashodno da umremo svakoj brizi. Da ne brinemo. Jer kaže, dosta je svakom danu zla svoga. Da ne brinemo čak ni šta ćemo jesti, ni šta ćemo piti, ni u šta ćemo se odenuti. Jer zna Otac naš nebeski, pre nego što mi zavapimo šta nama treba. Treba samo da stražimo nad sobom, da pazimo. Vi u svojim kućama, ako ne budete malo utišali i isključili te sprave tamo šarene, i sa slikama, i sa tonom, i televizore, i kompjutere, normalno kompjutere, oni koji ne zarađuju hleba na kompjuteru, nego se tamo kao igraju. Igraju sa svojom dušom i sa svojim spasenjem, a ne bi trebali da igraju i sa kompjuterom, a pogotovo sa životom večnim. Uz to, kažem, treba malo da se stišamo, treba sve te sprave utišati, da ostanemo malo, da ostanemo makar malo sami, da malo razmislimo o životu našem. Jer prolaze dani života našeg i proći će sve tako brzo i doći će kraj života našeg i treba izaći pred lice Božije. Treba se tamo pojaviti, pred presvetom Trojicom. Šta tamo da kažemo? Da smo zaboravili, da nismo znali. Nećemo moći ni reč da progovorimo, da se opravdamo, nećemo sigurno. Ne daj Bože da nas to osnađe. Zato, dok ima vremena da se probudimo i da ovdje dok smo u ovom životu da Bog da se pokajemo. Da se pokajemo za sve ono što smo grešili. Da se molimo Bogu da živimo toliko, da nam da toliko života koliko ćemo da se pokajemo, da se istinski pokajemo, da ispravimo dosta u životu našem i da se pripremamo za život večni i za carstvo nebesko. To je naš zadatak na zemlji i sve ovo što sam pričao, to nas podsjeća na to i nikako to ne smemo da zaboravimo. Jer samo ćemo tako, kad pođemo odavde, ako Bog da, sa svetim anđelima Božijim i sa svima svetima slaviti Oca i Sina i Svetoga Duha, Svetu Trojicu jednosušnu i nerazdeljivu, kroz sve vekove i svu večnost. Amin. I da vas Gospod blagoslovi, da vas ukrepi. Sada polako, srećan početak posla da bude i sve da bude u tajnosti. Pogotovo ako je nešto dobro i ako nešto dobro korimo, da čuvamo to u tajnosti, a Bog što vidi tajno, uzvratit će nama javno. Srećan početak posla i da vas Bog blagoslovi svako.